Da li vi Jovanku Broz vidite kao tragičnu ličnost? Ja mislim da jeste. Jeste. Kako je živjela, šta je radila i tragično je završila. Nije završila onako kako je zaslužila. Sam Milanka Gaševića, negde pre 30 godina, dobro se sećam, da sam ovog čoveka htela da zaobiđem. Htela sam nekako da prođem tako da me ne vidi, ali to skoro bilo nemoguće. On je osoba koja je stajala ispred vile gde je stanovala Jovanka Broz posle svega onoga što se dogodilo. Čovjek je bio zaposlen u Ministarstvu unutrašnjih poslova i njegov zadatak je bio da čuva suprugu predsjednika Josipa Broza Tita. To mu je bio zadatak. Nikad sa njim nisam razgovarala i slučajno sam ga ponovo srela i rešila da posle toliko vremena sa njim razgovaram o nekim stvarima koje mogu biti interesantne i za mene i za gledalište, jer to je čovek koji je 15 godina bio uz Jovanku Broz od jutra do mraka. Hvala vam što ste me primili u svom domu. Molim i dobrodošli. Jel se vi sećate uopšte tog vremena kada sam... Znate li vi da je meni to sećanje nekako dosta nejasno? Zato što sam, kao i svi novinari, toliko želela taj intervju i samo sam znala da treba nekako vas da zaobiđem. A vi ste bili, i sada ste krupni, bili ste onako jako velik ispred te kapije i ja sam imala samo jednu ideju da vas odobrovoljim i da uđem. E se sećate toga? Sećam se toga odlično i vi kad ste zvonili na kapiju i ulazili, ja sam morao da odem do drugarice Jovanka, jer tako ona tražila da vas slovlja vam sa drugarice, ne sa gospođo, da je pitam da li će vas primiti. Ona mi je rekla, Mira, rekao, da, hoću. I ja sam se iznenadio, iskreno rečeno iznenadio sam, dolazilo je novinara iz stranih i naših, obilazili su, dolazili, nudili čak i novac da im omogućim kontakt. Nisam to uradio, a ona je vas primila sa zadovoljstvom i vi ste obavili razgovor. Ja nisam imao problema ni sa tim što je ona pristala da vam da intervju. E, to je to. Vi mislite da su neki ljudi koji nisu mogli da se približe predsjedniku Titu, nisu da, mogli? Da. Videći da on ulazi u godine već visoke, su razmišljali ko će da ga nasledi. Etnja tu je došlo do te, u stvari, onako zakulisne borbe za vlast između Dolanca i Ljubičića. Jedan se borio na jednoj strani, jedan u ime partije, a drugi u ime vojske. I tu su dolazilo do sudara. I sad oni su nekako gledali valjda da sam ja ta opasnost i prepreka njima. Ja mislim tako da je to bilo. Mislim da i to mi još i danas ostajem pri tome da sam ja njima kao neko ko je bio najbliži Titu smetala. I jednom i drugom. Međutim, razmišljajući, posle ovoliko godina, došla sam do zaključka da je nemoguće da ste vi samo stajali na toj kapiji. Nemoguće je da ste bili tamo i radili samo to. Jer ona je bila dosta usamljena. Jeste. Ja sam sa njom puno razgovarala, ja sve još nisam ni objavila. I verovatno ste imali neke razgovore koje do sada nikada niste nikome kazali. Da budem iskrena, zato sam došla. Jeste, da vam iskreno kažem, vremenom je ona stekla poverenje, bilo je tu još kolega koji su radili iz spoljnog obezbeđenja i unutra u vili, što sam ja i kasnije prešao unutra u vili, da je budem stalno sa njom u kontaktu. Dosta puta stekla je poverenje u mene, pa me čak
vrlo često zamolila da joj odem nešto da kupim. A to nije u opisu našeg radnog mjesta da joj odemo kupovati, mi smo bili zaduženi isključivo za njenu bezbednost. Ali ja, poštujući je, starija je od moje majke, ja sam svaki put otišao da je poslušam i bila je prezadovoljna i onda ona uvijek zovne unutra, Gaševiću, dođite da popijemo kafu, i ta se znala otvoriti i pričati neke stvari. Govorila mi je dosta toga ružnog o Franju Kerljeviću, koji je psovao srpsku majku. Govorila mi je dosta ružnog o Ljubičiću, govorila mi je dosta ružnog o Dolancu i o svim tim. I tako da vrlo, vrlo, vrlo često i dosta sam toga i zaboravio šta mi je sve govorila i pričala o tim ljudima. Da li je to bila neka vrsta razočarenja, mržnje, ili je to bilo nekih političkih razračuna, ili je to bila ispovest jedne nezadovoljne žene u toj situaciji? Znate šta, ona mi je govorila da su oni vršili uticaj na Tita da je razvoje pošto po to. I ona kaže na kraju, oni su to i uspjeli. Oni su to i uspjeli, ja sa Titom sam jako dobro živjela. I mi smo se voljeli, ja sam svako jutro od njega dobivala kafu u krevet, to je bilo život harmonije, ali nismo mogli. Od Dolanca najviše, pa Ljubičića, pa Franje Kerljevića i svih ovih koje pominjem, jedno vrijeme se uključio i Mika Špiljak, koji je zvao telefonom da dođe, dosađivo, i ona mi je rekla i primila ga jedne prilike na pola sata. Da li su se oni ikada razveli? Ili su se samo rastavili? Samo su ih rastavili. Kada Jovanku Broz dovode u vilu Mira broj 75, u tu kuću u kojoj zapravo i ona faktički i umire. Ona izlazi iz te kuće, kad je umrla, odlazi u bolnicu, iz te kuće odlazi, jel' tako? Setite se, vi ste tamo i ona dolazi. Vi je primate tu. Da, mi joj otvaramo kapiju i ona ulazi. Ulazi, sa kolima je uvoze, sa njom je bila sestra Nada. Ona kad je izašla iz kola, tako je delovala skrhano i slomljeno da je to strašno. Da je strašno bilo vidjeti ženu, prva žena Jugoslavije tada, da je vidite da je jedva je izašla u zastepenište kojim se ulazi u vilu. I tako skrhana, otišla je unutra i primila nas je posle toga na razgovor da vidimo šta je naš zadatak, što smo mi tu, šta i kako. Što su vama rekli? Koji je vaš zadatak? Nama su rekli da je naš zadatak lično njeno obezbeđenje i da ne može izaći, u grad bez pratioca i bez vozača radi lično njene bezbednosti. Jer znate, svašta se dešava, mogli su ih... Tako da jednog dana je ona htjela da izađe sa sestrom Nadom i ja sam imao tešku dužnost da je zamolim i da kažem, drugarice Jovanka, stvarno moramo pozvati vozača i pratioca da bi mogli da izađete. Bunila se malo, ja sam rekao, ako mislite da ostanem, da ja ostanem bez posla, imam dvoje dece, da ostanem bez posla, i ona se povukla i rekla da pozove. Došao je vozač. Kad je vozač došao, došao je i Jeremija Lopatić, koji je bio sa njom i ranije i u Titovoj pratnji. I oni su tada izašli, da bi kasnije se uključio da izlazim ja sa njom i tako. Koliko je prošlo vremena kada ona započinje te razgovore u skafu sa vama? Koliko je prošlo? Prošlo je malo više vremena, da vam iskreno kažem. Ona je bilo je još tu neki kolega, ali ona je nekako stekla u mene neko poverenje i onda Gašević, uđite. Sjećam se jedne prilike, molim vas, uđite, ja uđem. Njena spremačica koja je čistila, je bacila krpu preko kipa Josipa Broza i ostavila ono i kaže, vidite šta mi rade, šta je ovo. Tako da sam ja morao pomenuti čistačicu, ona rekla, reste joj, nek ide, ne mogu, ja sam je opomenuo i rekao sam, drugarice Jovanka, ima problema s mužem, nemojte je dirati. Mislite da ona to namjerno radila, čistačica? Pa ja, da li je namjerno, da li nije, ali gledajući svu tu poslugu, koja nije volela, iskreno da vam kažem, nisu je voleli,
ali su se tako ponašali, što ne znam, ali je ona žena samo tražila nešto što je sasvim normalno i u redu. Razumite, jel, pastor, nije to je ipak bista Tita, njenog muža, ono, vi ostavite krpu prljavu i vodu, ono što je prata i ovo, stvarno, to je bilo ružno. Ali dosta toga od osoblja i na primjer, direktor reprezentativnih objekata nije održavao vilu dobro. Ta vila nije ni njegova, ni njena, nego to je vila ove države, to je trebalo održavati i sačuvati. Da li su oni imali neke sukobe ranije? Ili nisu, ili su joj zamjerali nešto, glavno nisu dolazili da joj to pomognu bilo šta. Problema oko grijanja, gospođa Miro, problema oko svega, pa pisala je tada štampa o tome, pa dolazi iz ambasade od Gaddafija, dolaze da nude cisternu goriva da joj poklone, da bi se mogla grijati, da bi strašnih nekih stvari koje su griješili prema njoj, iskreno rečeno griješili su prema njoj. Vi ste 15 godina bili uz nju. Jesam. To znači da ste verovatno imali jednu vrstu potpuno neutralnog, nezavisnog, profesionalnog odnosa. Jesam, i ona je to jedino i kod mene shvatila, i sad ću vam reći, kad je išla kod familije svoje u Grodsku, ona kaže, Gaševiću, vi ste, ja sam tad živio u Leštanima, Gaševiću, ja hoću da svratim kod vas kuće. I ja nazovem ženu brzo kući, Nada, spremte nešto, rekao da sad ćemo svratiti i ovo, i dobro se sjećam, svratila je u kuću, bilo nam je drago, ali ja sam se profesionalno ponašao, nisam je slikavao, nisam, i bježao sam i od kamera kad smo išli u kuću, svijeća i sve to. I ona je svratila, bilo nam je drago. Žena joj moja pokloni džem od šipka domaći koju je napravila, ona joj sutradan šalje 25 ruža. Kaže, vratili ste me u detinjstvo. I onda je pričala, imali smo mi izbjeglica tad u kući, vjerojatno stanje ona je pričala kako je ona svoje sestre tražila i govorila je ovim mojim izbjeglicama, držite se, izdržite, mi smo najjači narod, morate izdržati, morate izdržati. Berlinski zid. Ona mene zove unutra i kaže Gaševiću i sa nogu mi govori prvi put me, od danas počinje nova svjetska era. Tako u dosta toga sam vidio i pričao sa njom da je izuzetno pametna žena i strašno, valjda i uz Tita je to naučila i čitav život tako. Vidite, vi govorite o velikom broju ljudi koji je bio tamo. Međutim, taj broj je opadao. I u momentu kada ja vas srećem, u stvari ne srećem vas, nego pokušavam da vas zaobiđem. Jeste. Jel' tako? Znači, samo da prođem pored vas, jer sam ja dolazila više puta, znači ne samo jedan puta, i slušala vaše instrukcije. Onoga sekunda kada vi ostajete sami i više nema toliko ljudi, vi ste zapravo sami sa njom u kući. Jeste, imali smo prostoriju, na samom ulazu smo imali prostoriju sa telefonom, sa televizijom, sa krevetom. Ako bi se nekad ona duže zadržala negdje, pošto ona išla i posjećivala i rođake i prijatelje, jednu prijateljicu u Kraljevu, vrlo često Daru je posjećivala i Dara je dolazila mjesečno jednom ili dva put i one su šetale po dvorištu po 2-3 sata, baš su bile dobre drugarice. Ona nije izlazila, u samom početku nije mogla da izlazi, posle toga je izlazila i posle toga je išla i na svadbu kod rođaka nekih u Zrenjan, pa mislim da je u Sivac smo jednom išli, pa u Kraljevo, pa išli smo, dosta toga smo obišli po zemlji. I najviše ova Marija Batinić iz Smedereva koja je imala agenciju za čišćenje, ona je njena rođaka i dosta liče, vidjet ćete na slici da dosta liče, ona je mnogo pomagala u vremenu inflacija, da je to strašno, ona je dolazila, donosila i ono, mada i ovi iz računovodstva, iz izvršnog vijeća,
ako joj ne donesu platu, primanje koje je imala danas, ako donesu za dva dana, ona ne može ni hleb da kupi. Je li stvarno tako bilo? Tako je bilo. Tako je bilo. Je li to istina? Istina. Ja sam intervenisao sam, zvao tu ženu, molim vas, ma ne mogu, ja imam kućnih obaveza, ovo ono, ja kažem, molim vas, doneste, ako treba doću ja kolima da se to uzme. Pa ne merete vi meni potpisati, mora ona, ili ona nju primala da ona potpiše ta primanja, i ja sam morao, pošto sam ja izveštaj nosio direktno ministru. Tada je bio ministar Vukašin Jokanović, ja ga zavolim, kaže, molim vas, možete lucati, i on je smijenio, ona mene posle zove, kaže, šta ste mi napravili? Pa nisam ja, vi ste. Prema tome, nešto su, ne znam iz kog razloga, nešto su, dosta njih je bilo krivni na nju, a ne znam zašto. Mnogi su govorili da ona nije baš bila jednostavna žena sa onima koji su radili tada na dvoru. Moje iskustvo govori drugačije, iskreno da vam kažem. Ona je samo tražila nešto što je sasvim normalno. Da se, ona je mene za jednog kolegu zamolila, nemojte da više dolazi, molim vas, on laže. Ona je zapamtila šta je on njoj pričao prije godinu dana i sad joj ispričao drugu verziju za godinu dana. Recite mu, kaže, molim vas, nek ne dolazi više. Ja sam morao zvati načelnika da kaže i ovo, ono, to je bilo. Ja sam stekao utisak da se radi o sasvim normalnoj, pametnoj i pedantnoj ženi. Ona je htjela, ako ima čistačicu, ako ima kuvarice, da ona to odradi. A ne da, evo, malo prije sam vam naveo primjer, krpe preko biste. Iljadu takih stvari koje je ona posle pominjala, nije se htjela na sve ni žaliti. Tako. Da li se njeno raspoloženje menjalo? Da li ona polako počela da prihvati sudbinu koja je nametnuta? Prihvatila ona sudbinu, malo joj je bilo teško kad su joj pravili onu kuću Užičkoj. Pravili su joj kuću Užičkoj i ona je tad je bilo, ona je izlazila, odlazili smo mi do te kuće da pričamo sa tim arhitektom, da ona zamoli da se nešto uradi ovako, onako, nisu je poslušali ni oni i ona nikad nije tu kuću prihvatila. Ta je kuća ostala na državi, ona je nikad, nalazi se blizu Užičke 15. Tu. Ona je bila jako tvrdoglava? Pa, ličanka. Ali po meni, koliko ja ne mogu, ja sad da cijenim sve, ja kažem to vrijeme, i ovo po meni da je tvrdoglava, ali je iskrena i u tim namjerama i u svemu tome je iskrena. Ja znam, jedno smo dole, svakog ponedjeljka smo išli u kuću cvijeća, da ona se pokloni tamo i dolazimo u jedne prilike, stoji čovjek blizu ovaj, kuće cvijeća i kad je ona naišla, on se ukopao, mirno stoji, ne trče. Ja gledam čovjeka da li je živ, da li ne umre na nogama, šta je ovo? I ona ode unutra, on ode na drugu stranu i ona izlazi, ja nisam ulazio sa njom unutra da ne smetam ženu tamo. Izađe ona i kaže, Gašević, jeste vidjeli ovog čovjeka? Rekao, jesam, mislio sam da umre na nogama. Eto, vidite, on je pisao knjigu Rasipništvo Brozovih na dvoru. E, najbliže je u životu prišao sad meni. A zamislite šta je sve pisao protiv mene, najviše protiv mene. Tako da u nekim stvarima je shvatam, jer ljudi danas gledaju kad rade, da odrade posao, da to samo prođe. A ona nije od tih. Ona je to htjela precizno sve da bude potama, da bude, jel, znate. Znam, pričala mi kada je bila s Titom u Indiji, pa su obilazili neki dvorac. To je zlato, Gašević, to je nemoguće. I meni Tito kaže, Jovanka, ima ličana tvojih godina da mu ne pokupe. Znači, volio se i šaliti i sve sa njom, tako da ja imam dobar utisak i dobar odnos i ostali smo tako dobro da sam i pred samu smrt, možda na 60 dana, 90, ne znam tačno, me zove telefonom Gaševiću, da li mi možete pomoći, ženi mi se od Ljubice sina, Ljubica je sestra od ove Marije, da mi kod Andrije, vašeg zlatara iz bulevara, dole, da mi nabavite iglu za kravatu, da pitate pošto je ovo. Ja nazovem Andriju, Andrije kaže za Jovanku sve, ili on njoj ranije popravio zlatno, jer ove na rukvice čuda radio, je stvarno čovjek odrađivo. I sad ovaj,
ja ga nazovem, može li, može Gaš, dokoliko je para to Andrija, pa kaže oko 50.000. Ja nju zovem i kažem, drugarice Jovanka, rekao, Andriju sam zvao, imaju prelijepe, odlične, velike, 50.000, i ovaj kaže, malo mi je to puno, pa dokoliko vi možete, pa kaj ja bi do jedno 20 mogla. Rekao, sad ću da zovem Andriju. Zovem Andriju, on kaže, Gašo, dajemo njoj za 20 sredstva i od 50 sa zadovoljstvom. Kad sam njoj odnio to, ona nije imala pare za se tad, i ona meni kaže, Gašević, Marko, dadim te policajcima koji su tad, ja sam tad već penzionisan, kad je to ovo vam govorim, rekao, ostavite policajcima, pa najiću vam neki dan. Ne. Jedan dan me zove čovjek Gašević, da ja od Jovanke Broz nosim pare. I došao čovjek ovdje kuće do njega. Tako da je u zadnje vrijeme, pogotovo kako se joj kuću obijeli, ovo nije imala povjerenje nikako. Kako vi saznajete da je on otišao u Ljubljanu operaciju? To saznajem od Koliševskog. I onda sam zvala Žarka i pitala sam, dobro, ko potpisuje. DK odlučuje tada o svemu. To porodica ne odlučuje ništa, odlučuje CK šta će raditi, ko kuće, ko ići, gdje će ko biti. Vratite se u period kada čujete da je teško je, mislim, sada tako sam, ali je to meni saopštio što je bio sekretar komiteta tada. On nije rekao... Ušao u sobu, gde ste vidjeli? Bila sam u Užičkoj ulici, u salonu sam bila, on se kao najavio preko dežurni oficira. I onda kad je ušao, rekao je, on nije rekao, Tito je umro ili... nego ono je gotovo. Vi sa njim zapravo niste ošto razgovarali pred smrti? Od tada je otišao u Ljubljanu? U bolnici ne. Ja sam samo kontaktirala s tim pokvarenim Kostićem. Jer meni nisu dali nikakav pristup. Mi smo jednostavno udarili što kažu rampu i rekli da sam ja ta koja će njega uznemiriti. To je bila verzija s kojom su išli. Ja sam jedne prilike ponudio da joj pomognem oko državljanstva. I kad ona kaže, pa ajte Viteli, koji ja sam iz Republike Srpske, ali sam ja morao da prihvatim državljanstvo srpsko da bi mogao raditi u ovim organima i to. I ona kaže, pa ajte Viteli. Ja sam otišao, tada je bio ministar Zoran Živković i on je to uradio, ali sam zamolio da to ne daju pompu. Da li je ikada zaplakala? Ne, predamnom nije, mada je teško podnosila neke stvari i što kažu, vidi se tačno da gutak ne jedlo, da joj je teško, a nije pustala suzu, tvrda je bilo na suze. Da li mislite da je na neki način oprostila ljudima koji su to uradili, ljudski? Pa znate šta, to jako nije mi to govorila, ali nikad mi ništa lijepo o njima nije rekla. Nikad, svaki put kad budemo, jedne prilike, baš kad smo se vraćali s neke svadbe iz Zeljana, raspričala se, opustila se, bila sa svojim Ličanima tamo na familijom, opustila se i pričala mi da, baš za Ljubičić. Kaže, tava je čovjek da je mu Tito rekao da pobije, pola Užica on bi pobije. Vjerujte, tako je, kaže, ga slušao i tako je bio, ali, kaže, sve radio protiv mene. Dolancu, Ljubičiću, Franju Herljeviću i ovim nikako nije mogla oprostiti. Do smrti im nije mogla oprostiti. A da li ste vi iz priče sa njom, iz razgovora, došli do toga da je Tito njoj verovao jako? Jesam. Da je Tito verovalo, ali su oni non stop stavljali sol na ranu. Non stop. Najviše Dolanc, posebno Dolanc. I jedno vrijeme, kaže, manje, ali Kardelj isto. Svi su bili da se, i ne znam koji je ono kongres bio po redu, kad su oni Titu predložili da se on tad već odmakne od nje, da ne živi sa njom. Je li ona ikada govorila o Titovom zdravstvenom stanju? Ne. Nikada? Ni. Da li govorila o svom zdravstvenom stanju? Da li se žalila? Nije, ona je bila izuzetno zavažena.
Jedino imala njen sestrić. Sestrić je njen Goran i Zoran. Goran je ambasador u Rimu trenutno, a Zoran je u Južnoafričkoj republici oftalmolog. I on je dolazio, uradio je kataraktu, donosio je aparat otud, pa imao malo problema kod naših carnika, pa sam ja otišao i potpisali smo da će on to sve da vrati i ovo i on je to njoj odradio, a ovako ništa. Jedino znam da je pila aspirin redovno. U vrijeme kada ste vi bili sa njom, to je bilo 15 godina, je li tako? Da. Vi do sada nikada ni sa kim niste o njoj razgovarali? Nisam. A zašto? Nisam, a znate šta? Ajde iskreno, zašto? Znate šta, izuzetno sam je poštovao i iskreno da kažem u neki način i volio kao čovjeka. Nisam htio nikome, nudili su mi svašta, dođite te, ovo te, Iskandarlijevo i vlasnici restorana, dovedi nam je, daćemo ovo, daćemo ono, nisam htio, nema potrebe. Ili ipak je ona bila prva žena ove države, kad sam ja rastao uz njih i gledao i ovo i sada ja pričam nekome ovo ili ono ovo sa vama, znajući da ste vi bili kod nje. Znači su me zvali neki novinari, nisam ja volio, ja sam bježao od kamera, iskreno da kažem. Kad odem u kuću cvijeće, kad je moj rođendan i ovo, ja sam, jer to nam je i zadatak, da se sklonimo od kamera, da se ne vidi da ona ide žena da polaže. Ja sam uvijek uspjevao i da pobegnem i od kamera i od svega toga. Međutim, ja sam na nekim slikama uspjela da vas identifikujem, znate? Gdje god je ona, vi ste tu negdje bili blizu. Jesam uvijek bio blizu i znam kad uđemo, na primjer, u Beograđanku. I trgovci i publika koja došla da kupi, svi se okupe, jedva ja malo zaustavljam rukama, svi hoće da, iz poštovanja, svi hoće da joj priđu, da je nešto pitaju i svašta nešta. Jedne prilike na Kalenića pijaci prilazi čovjek, vidi se da je neka beda i ovo, i pošto je ona, vidi se kroz prozor i ovo, i on pita vozača, mogu li mi neko pomoći, treba mi to i to. I ona je dala, tad ne znam koliko lupam sad u tim parama, dala mu je, podajte mu, molim vas. Tako da je imala i osjećaj, i se, jer ona sama priča kako je živjela kroz život i uzrat, kako je bila razdvojena od sestara i od porodice i od svega toga. Jer ona je učesnik rata, vi znate, ona je potpukovnik, vojni i tako da je. Kako vi doživljavate taj njen kraj? Kako ga vi, ljudski, kad zaboravite na sve? Pazite, vi ste bili na jednom poslu gdje ste imali mogućnost da jako mnogo stvari vidite. Ja imam utisak da ovo što mi vi pričate, bez obzira koliko je vremena prošlo, vi imate određenu jednu vrstu ograde, jer ste tako učeni da nikada ne kažete sve. Jeste, da vam kaže Miro, i zbog njene familije, koju izuzetno poštujem, i to Gorana i Zorana i sve, nisam htio i ne želim da iznosim, a nemam šta loše ni da iznesem, iskreno da vam kažem. Mislim, ja kad sam se spremao na ovaj zadatak, zamolio sam načelnika mog da me pošalju negdje da uzeo koji dinar, jer ja nisam dobio ni stana, ni kredita, ništa od države nisam dobio da odem negdje u konzulat, jer imam praksu, bio sam i u Parizu, u ambasadi prije toga, i da odem, i on mi odobrio, ja sam otišao, i ona je izrazila želju da izjađemo na večeru negdje. Da pred se, vaš put, no, pred posao, novi posao, i tada kad smo izašli, ja sam poveo novog kolegu Kleuta Nedeljka da on, evo ga, ovdje on, evo da Nedeljko sjedi, on, ja joj predajem cvijeće i ona se upoznaje sa njim. Međutim, i on dobiva službu u Cirih posle pola godine i dolazi treći kolega Rade Čečur koji je bio sa njom dokle država držala obezbeđenje. Tada kada sam mu izašli sutra dan kući, dolazi vozač i donosi ovu vaznu i pismo, kaže ovo je za poklon i cveće ženi poslala i poželjela mi sretan put i sretan boravak i uspješan rad u diplomatiji. A kad mi se sin ženio, imam tu i pismo i sve, vidjet ćete, kad mi se sin ženio, ona je poslala, gdje smo pravili svadbu u toj sali, ona je poslala poklon, ove kristalne čaše lepe i sinu novčanik.
i u novčaniku je bila. I tako da smo bili prezadovoljni, donesu policajci, ja rekao da nije ko napravio neki problem, policajci ulaze na vrata i kaže imate poklon, ima, i ja sam pročitao pred, muzika je pročitala želju koju je ona, i on, ili su oni tako tražili, žao joj je što nije mogla doći, nije se nešto osjećala dobro, tako je rekla, tako je Milka došla, bili ona išla kod mog kolege, na svadbu u Bečmen. Išla je kod njega na svadbu, tako da ona nije bežala druženje, društvo i ljude, nikako. Da vam kažem, što je zanimljivo, pola tog druženja ili tog njenog pojavljivanja nije bilo nigde u medijima, to znate? Pa znam da nije, iskreno da vam kažem, jer dosta puta su zvali da pitaju gdje će, ajte gdje da vidimo, gdje će te izvesti, gdje će ići. Međutim, i ona je to dosta mudro, ima ona iskustva, dosta mudro radila, nije ni nagoveštavala ništa. I gdje je išla, na primjer, vrlo često pominjem ovu Mariju, ženu koja je baš dosta pomagala, i ona nije žena, i ona je, kod nje smo išli i u Grocku, i u Smederevo, i sve, tako da ni ona nikome nije govorila. I ona svaka čas u ovoj njenoj familiji, isto koji su oko nje, nisu je nikad izdali da bi doveli novinara, da bi novinari uzeli intervju, jer ona to nije želila. Vidite, u razgovoru koji je ona imala sa mnom, ona kaže za sebe da je tragična ličnost. Ona to sama za sebe kaže. Ona sebe vidi kao tragičnu ličnost. Ona je to ponosito nosila. Ja znam, kaže vam, kad je ovim mojim izbjeglicama govorila, deco, učite, studirajte, živite, radite iz inata. Mene je, kaže, dosta toga održalo zato što sam bila jaka i ovo, a nimalo mi nije bilo lako. To je 1000 puta pomenula, nimalo mi nije bilo lako. Jedan put sam otišla, otišla da obiđem Titov grob, bila je tu neka delegacija. I sad ja sam došla, a još se zadržala ta delegacija, i tamo kako sam ja, sam se mimo išla maltene sa tom delegacijom i ustavila sam se pred kućom da idem u pravcu Titovog groba. Iz kuće je bio neki Luka Perišić koji je valjda postavljen bio za nekog kao domaćina kuće. Čujem njegov glas iz kuće, on viče u sobu, zatvarajte ovo, ona donosi. I one šalozine i ono sve preda mnom se zatvara, ko da sam ja neki razbojnik ko će sad ići da pljačka tamo. Da li ste vi svesni da ste vi zapravo svedok istorije, da ste vi svedok jednog perioda koji je opisivan, ima jako puno netačnih podataka, ima puno napisa, mnogo tumačenja. Međutim, vi ste čovek koji je njoj u jednom određenom trenutku u životu, i to 15 godina, najbliži. Imam utisak da kada govorite da još uvijek imate taj pritisak zabrana, da postoji još nešto, a znate koliko je vremena prošlo? Više od 30 godina, jeste, gospodin Gašiviću. Jeste, gospođa. Je li to još nešto u glavi ili šta je to? Nije to u glavi, nisam, ja sam inače takav model čovjeka, nešto što znam ili što mi neko povjeri, ja to čuvam za sebe. Znate, ne prenosim dalje, ali, na primjer, vidite, mi kad smo nekad kad se spremamo da izađem, i ona, Gašević, hoćete ući, ja uđem, ona ne može da zakopča haljinu pozadi, ostalo joj, da tako negdje od tatle do gore da se zakopča. Jer, molim vas, hoćete mi zakopčiti. Ja sa zadovoljstvom kod majci svojoj, ja priđem i zakopčam. E, hvala vam, ovu haljinu najviše volim, vrlo često je u to haljini izlazila. Ja ovu haljinu najviše volim da nosim, ali malo teže zakopčavam i tako da onaj... Tako te neke stvari, pa kad, ajte molim vas Gašević, kupte mi, jednom stanemo ispred jedne mesare gdje moj rođak radio tu, ja kažem, treba li vam drugarice da ne dolazim, treba li vam da kupim meso ovdje odlično. E, Gaševiću, vidite šta ima, joj, ja uđem, šta imate dobro, kad ima dobar biftek, i ja kupim biftek, odnosno... Taj moj rođak kaže, ne, ja neću da naplatim, ona, ne, molim vas, ne, kaže, drugi put dođite. I ona me stalno posle slala kod njega da ja kupujem njoj meso. Jel sama kuvala nekad? Jeste, u zadnje vreme jeste.
U zadnje vrijeme jeste, jer su je povukli, bila je neka gospođa Jolanda koja je kuvala i bila je ona Justita u kuhinji i ovo. A posle su je povukli te žene koje su duže radile sa njom, povukli su ih i ostala je mahom starija žena, bila je jedna Cica koja je isto pomagala i kuvala je, a posle su na jednu Mariju stariju ženu i samo su nju ostavili i ona je bila tu da pomalo počisti i da ovo i to je to. Već na kraju je ostala bez posluge u stvari. Na kraju je ostala bez posluge. Ja mislim da je da kasnije, ne znam, nisam siguran, nisam je to pitao. Bio sam dva put, posle mog penzionisanja, bio sam dva put kod nje. Zvala me, nisam je pitao da li ima ličnu pratnju sad da izlazi. Znam da je Rade Čečur bio sa njom to zadnje vrijeme da je proveo i da je isto jedan iskusan operativac. I ovo, sad nisam znao da li je bio do kraja. A dok je bila bolesna, ja sam pokušavao da odem u klinički centar da je obiđem. I oni su mi rekli, ne pustamo nikoga, nemojte se ljute. Ja kažem, ja sam dugo godina proveo kod nje, ovo želio bi vidjeti, možda mi ima nešto reći. Kaže, mi ćemo njoj reći da... Rekao, reste samo Gašo dovoljno. I ovo, reste samo Gašo. I oni su učio je doktor, rekao je, dolazi Gašo, pozdravte ga, nek pozdravi familiju. To su bile riječi njene. I posle toga nismo se ni čuli, ni vidjeli, ništa. Kako vi saznajete da ćete biti u toj kući, da ćete je čuvati? Šta vam kažu? Ko dolazi? Zašto dolazi? Šta ćete raditi? Pa, sjetite se, šta vam oni kažu? Pa da vam kažem, pozvao nas je nas trojicu, je pozvao Rajko Rađenović, načelnik tada, koji je bio načelnik za obezbeđenje, Josipa Broza Tita. I rekao je, momci, imam u vas poverenje, ovo što vas sad kažemo, ne smije vam ni porodica znati gdje ste. Znači, ne smije porodica znati gdje ste, šta ste, ni telefon, ništa. Rekao, šta je u pitanju? Kaže, Jovanka Broz dolazi u Bulevar Vila 75, vila gore ćete, jedni ćete biti unutra, jedni ćete biti vani. Moramo da obezbedimo ženu, da joj ništa ne hvali, da ne bi bilo šta, kaže da pala bi ljaga i na državu i na bilo šta, da joj se desi. Morate, zato smo izabrali vas trojicu, vi ćete biti gore. I tada kad su je doveli, ona je žena, rekao sam vam, bila skrhana, to je neviđeno. Mislim, sami se, da se nađete u toj poziciji, kako bi to izgledalo. Strašno vidjeti jednu ženu koju smo svi bacali svijeće i mahali i izlazili i primala pionire i ovo sve. I sad odjednom vi dolazite da joj kažete stop, ne možete izići da ne dođe pratilac i vozač. Mislim, nalazim se i ja u teškoj ulozi, a zamislite kako je njoj. To je nevjerovatno. Ja sam je posle kasnije potpuno razumijevao kad je pričala šta su joj radili, kakve su joj smicalice pravili, šta. Čuvali su joj štofove silne koje je dobivala u svijetu i ovo je ono, čuvali po nekim plakarima, to niko nije zaštitio, to sve moljci pojeli. To ona posle pokazivala, to sve, može se vidi se svjetlo kad bako podi, sve je izbušeno, sve je uništeno. Pominjala mi je da je Tito imao nekih para u nekoj laci, ovo je da to posle nije nađeno i ovo, ja u to ne bi ulazio, ne znam, nisam. I ovo, ali znam da mi je svaki put govorila istinu i samo istinu. Znam i po nekim stvarima kad neko zove i ovo, ali nama su izuzetno, jer ovaj načelnik je bio profesionalac čovjek, znao je, samo je rekao, molim vas, momci, ne smije joj ništa faliti, što vam bude rekla, to poštujte, radite i uradite to kako treba i kako valja. Čitav svijet je tad poružio pipke i novinari i svi, samo da je doći, da ona da bilo kakvu informaciju protiv bilo koga. Nije ni protiv koga nikad, kažem vam, ja sam se iznenadio, ponovo ponavljam, kad je ona pristala vas da primi, ja sam stao, rekao, op, ja ako gledam vas, rekao, da li je ovo moguće, ali znajući vaš rad,
ja rekao sam vas odveo do nje, vi ste sa njom unutra, ja nikad nisam ulazio bilo ko da ja dolazi kod nje tamo, jer to je njeno lično, privatno i ovo, to nisam se petljao nikad. Da li se vi sećate kada sam ja došla, koje ste vi meni uputstva dali? Ajde se setite pa tog uputstva. Sjećam, rekao sam, znam da sam vam rekao, Miro, molim vas, kada? Ako bi bilo šta vam rekla da napustite ili da prekinete, da izađete, ja bih vas molio, jer taka je procedura, ako ona ne želi, međutim, vi ste se zadržali dugo, sve je prošlo u normalno i posle smo gledali uveče u dnevniku, slušali i ona je malo bila onako, ali je bila zadovoljna. Kad je počelo to blago vaše izlaženje u javnost? Jedno vreme uopšte nigde niste izlazili. Nisam izlazila. Zašto nisam izlazila? Zato što sam, nisam čak imala što da odlučem kad sam ovdje došla. Ponela sam samo crninu, onako na brzinu kad su mi izbacivali iz kuće i to je bilo ono proleće i ljeto. A kad je došla zima, ja sam već bila u mogućnosti da malo iziđem, jer me taj šok i to nekako sam to preživla. Međutim, nisam imala što da obučem i da obujem, sve su mi zaplijenili. Pa evo, čak do telefonskog imenika, ja sam ovdje došla da nisam imala ni broj telefona da se nekome javi. Ono što je vrlo zanimljivo, to je da su mnogi govorili da je ona bez igde ičega ostavljena u toj kući. A kada nje više nije bilo, bilo i popisivanja tih stvari, pa se pokazalo da tu je imala kompletnu svoju garderobu i sve ono što njoj pripada i što je išlo uz nju. Da li ona, kada je došla, bila bez igde i čega? Da je nije imala šta da obuče i tako dalje, jer je to došlo naknadno? Faktički je došla samo ono što je imala na sebi i jedna torbica je bila. I ovo naknadno su išli, da joj dozvoljavali su poslije, da li je i ona više bila ljuta na njih pa nije ih htjela. Tačno je da nije, kažem vam, nije imala ni nekih uspomena da je mogla ponijeti, niti da je to donijela gore. To je sve tako bilo, skromno, tiho, bila. Na spratu je imala gore spavaću sobu koju nije ušlo nikad ni spremačica, ni niko nikad nije ušao. Vi ste vjerojatno jako mnogo čitali o Jovanki Broz. Jesam. Za njenog života i posle kad yes. je umrla. Jesam. Vi čitajući to, recite koje su istine iznete i šta je ono što faktički nije bilo tačno? Pa ne znam šta je to nama Srbima i nama ljudima ovdje da iznosimo te neke stvari koje nisu provjerene. Rekao sam vam za ovog što je pisao, no, rasipništvo ovih, i ovo, neistina, to ono neistina. Neke stvari koje sam pročitao u nekim knjima, ima smisla, ima načina, vidim da je to, tačno je da je to istina, ali 90%. I kad slušam intervjue ljudi na televiziji koji nisu mogli primaći, nisu mogli prići, na kilometar i oni sad pišu i oni objašnjavaju teoretski šta je to moglo biti, šta nije, šta je bilo, to je ružno. Ona je izuzetno pametna i kvalitetna jedna Srpkinja žena koja je poštovala i volila svog muža i pratila ga, a svi su ostali iz njima poznatih razloga su radili da je omalovaže i da je ponize, to je strašno ružno. Po meni, ja ne znam, to je moje mišljenje. Ja sam je doživio kao izuzetnog, normalnog, pametnog i čestog čovjeka. Stvari se malo menjaju i vidim da to osoblje, to koje je kod nas radilo, mnogi od njih koje sam ja tako imala priliku tu tamo da sretnem, vidim da bi oni tako rado bili da nisu bili u to sve upleteni i da nisu taj nalog poslušali. Dolaze ovi neki pratioci od Tita, dolazi jedan, svake godine dođe da me obiđe, dolazi jedan vozač koji nas je isto tako vozio, dolazi tako tu i tamo dođu i srela sam i te dvije žene. Išla sam u prodavnicu pa sam ušla u prodavnicu, kupila nešto od namirnica i onaj prodavac rekao mi je da će on to meni dostaviti u kola i da ja mu slobodno uđem i ja čekam u kolima da on to meni donese. Kada jednom
kuca na prozor jedna žena, ja gledam. Ona već u međuvremenu dobila dvoje dece, kad to tako varica.